Kome je mjesec, crkva, a kome se rodio? Ajmo, Zoki. Dobar dan, gospodine Zolander. Izgledaš ko da si ti ustao iz groba, a ne pokojni Franjo. Najavio sam već, sve sam rekao, možda sam nešto i omašio, nisam znao kako iskreno da vas najavim, malo sam i sluđen, izbunjen. Ti izbunjen, kao što vidite, veliki šef me šokirao, onda me šokiralo zaključana vrata ispred radija, pjesma, najava, ovo, ono. Sad sam nešto pogubljen, izgubljen. Jutro sam se isto i probudio, tako. Dobar dan, Viktorija, dobar dan, Zola. Dobar dan, Filipe. Šta da vas pitam, pričajte sami. Šta da pričam? A šta da ne pričam? Ja ne pričam ništa. Neko ona priča to... sve, ti priča. Ja nisam ništa loše rekla, ja sam samo prokomentarisala situacije vezane za jutros. Što su ljudi vidjeli. Ma jutro se je dešavalo, mislim, na žurci, popio malo, sprdal se, zezal se tu svi. Ja, Viktorija, ko je još bio tu, Ana, ko je bio još? Mateja, ne znam, nija, Lux. Bili smo u bazenu, prije tog smo ti i ja bili u bazenu, posle tog sprdal se, zezal se, tu ne znam ni ja, mislim, besmisleno da pričam ja neku svoju stranu priče, jer ja vidim da ona ima neki drugi zaključak. Nisu došli Viktor i Ana, kad su njegove došle, ja sam otišao i više ne znam, manje više ništa, osim što sam izašao napolje, kad sam izašao na cigaretu. Pa eto, jesi vidio ti šta kad si Žedovićem sam sjedio kratko i... Naš, ono, evo, mislim, ja ću Viktorija ima reći, zaključak neki... Ja imam zaključak da smo ja i Zola jutro spopili. Zola se malo tu posprdo. Sprdo se danas ceo dan čovjek. Njemu je ravno odavde do Kosova. Tako da, nemam što da kažem. Evo, neka prođe par dana. Boga mi ne znam koliko se on sprde. Ja ga ovako zabrinutog nisam dugo vidio. A ne, krivo mi je zato što, znaš, ono, glupo se osjećam. U smislu zato što, kako da to objasnim? Pa dobro, ništa se konkretno nije desilo. Ma nije se ništa desilo, ali se osjećam glupo, znaš, zbog tvojeg izlaganja, jer ako me razumiješ. Razumijem ja tebi, Zola. Ispada da se ti vruć krumpir uvalila, da si njega izofirala. Mene se gurnula u vatru i jes, ali mene se gurnula u vatru na neki način, ispadam sad ja neko ko je, ono, znaš, ko je sinoć, ne znam nija šta radio, a naš. Pa ja sam isto radila što i ti. Ne, ali naš, ja na primjer... Veliki šef mi je... Omogućio za ovaj tjedan da nam se obrate gledaoci preko poruka prije današnjih pitanja gledaoca. I evo imamo dva pitanja gdje se možda vi negdje i provlačite. Pozdrav za Dejana. Dejo, koktel majstore, hvala što si smutio Zoli i Viki koktel. Legendo, pozdrav od Franje. I za Zolu poruka. Znao sam da si jedini prijatelj, Marko. To sam uvijek i tvrdio. Franjo, o, javi se kad izađeš, živ sam. Evo, izgleda da se javio i Franjo se oglasio što se tiče Zole. Zahvaljuje se Dejanu što vam je smiksao koktele, a tebi Zola da si jedini prijatelj Markov, jer se uspostavilo da eto, si riješio neke stvari. Nije mi uopšte smiješno to, mislim, smijem se... Pa Zola, ja tebe smatram da se ti sprdu i ja se smijem, ne znam što bi trebalo sad odmijeno da shvatam u koga boli kurac. Jasno je meni sve i... Čekaj, meni nije jasno sad ništa. Meni je jasno svoje zdravlje. Njegov izraz lica zadnjih sat i po vremena nije normalan. Vidim, ja zvoje. Meni je jasno sve sad kad sam čuo tebe šta pričaš, jasno mi je. Šta ti je jasno? Ja nisam... Ja sam samo... Nimalo glup ni naivan. Ja sam samo prokomentarisala situacije vezano što su jutro svidjeli u sobi i u bazenu. Čekaj, da skine naočale da me vidi ovako da vam kažem. Ugostio sam vas u emisiji da lijepo pričam. Petljat me nemojte. Care, pitaj me šta hoćeš. Rekao sam, nemoj me zvati u emisiju. Prvo zvao sam me... Kak? Volim da te ne zovem. Pa sam misli da te ne zovem. Ajde, pitaj me, došao sam da... Evo, pitaj me šta imaš i to je to. Koga da zovem mater moj? Dobro, ajde, pitaj me šta imaš, nemam šta da pričam. Evo, ne znam šta da kažem. Ništa se nije desilo. Ti se smiješ ko luda na brašno. A on njoj boli briga, ona se sprda. Ti si Zola zabrinut. Evo, ja ću vam ispričat kako je izgledalo. Jučer na žurci. Ja sam onako bio malo u svojim mislima, malo jedno vrijeme i nervozan, ovo ono, tu sam par puta sa Zolom sjeo na zid. Zola kad izađe, ti izađeš, dođeš, sjedneš, zapališ cigaretu, inače ovih dana ne odvajate se. Generalno, stalno provodite vrijeme zajedno. Jedete zajedno, sjedite, pušite cigarete, šta već radite zajedno. Jučer na žurci igrate rulet zajedno, plešete zajedno, pijete zajedno. Ja i Zola odemo u bazen, dođeš ti u bazen. Ja ide sam otišao, išao sam se tuširati i to. Kasnije kad sam izašao zapaliti cigaretu, bio sam jedno vrijeme sam, kasnije mi se Đedović pridružio. Prisno izgledate u bazenu.
Dobro. Mislim, pričamo o onome što je obilježeno. Sve je to istina, evo što si ti rekao. Vi ćete definirati meni, ja ću vam ispričati ono kako izgledalo možda iz vizure gledalca, a vi ćete mi reći kako to zaista jeste. Prisno izgledate u bazenu. Ti, Viktorija, ne možeš to prebaciti na Zolu, ja da je Zola bio pijan, da je inicirao, jeli ja sam vidio u bazenu da si ti smiješ, zajebavaš. Pa isto, ja sam to i rekao. To dozvoljavaš i ideš ka tome. Nakon toga, u sobi, ja sam vidio da je Zola bio baš pijan, ovo što je Marijana rekla, nije bilo baš tako da je pao između kreveta, ali jeste gaco, nešto tamo, si po bocama, okrenuo si se na onu stranu prema Marijani, počeo si nešto, ja sam tamo počeo tonuti u san i čuo sam te. Onda si ustao, pio si vode, izašao si van i sobe lupio glavom u vrata. Zabio se, izlazio si napolje, vratio si, onda sam ja išao u WC. Kad sam se vraćao, pozdravio sam te, mahnuo sam ti, legao sam, vidio sam da uzimaš svoj pokrivač i da ustaješ. Sa kontan ide on u dnevni, naš, ne može nešto zastati. Ja vidim, on se sprema kod tebe na lastu sljedeće. Ja mu hoću reći, alo, Zola, šta radiš? Kontan, znam što čovjek radi, možda ste nešto pričali preko kreveta pa da pričate. I onako, gledao sam, na jednom momentu se ti podigla sa kreveta, sjela si i brzo nakon toga se on ustao i otišao. Evo, to je ono što sam ja vidio jučer, što su vjerojatno vidjeli gledalci. Šta vi imate da kažete na kontu toga? Šta je to? Je to zajebancija, je to prijateljstvo, je to muvanje, je to veza, šta je to? Do jutros je bilo prijateljstvo dok nije bila žurka, posle toga smo samo bili prisni, sprdali se, popilo se i to je to. Pustit ćemo danas i sutra da ovo se lijepo stiša, nastavit ćemo da se družimo bez prisosti i to je to. Mislim, jel vi ako imate simpatije jedno prema drugom, ja nemam, vi to nećete moći sakriti još ovih 12 dana do kraja. A ne znam šta vas sprečava, ti nisi u vezi, on nije u vezi. Ne, takve stvari. Njega veliko prijateljstvo s Markom Osmakčićem sigurno ne sprečava, jer da je to veliko prijateljstvo, ne bi ovaj... To prijateljstvo bilo kakvo je bilo. Ja smatram da je Zola bio izrevoltiran prema Neveni. Smatram da mu je do Nevene stalo jer ja čujem kako on priča. Isto tako smatram da je se jutros malo on zaneo. Isto tako i ja obostrano jeste provodimo mnogo zajedno. Zato što stvarno smatram da posle 9 mjeseci... A što smatraš? Kakva Nevena njega interesira kolanjski snijeg? On se rađe druži s tobom nego da spava s Nevenom. Ali nije isto, mi smo se samo družili, a s njom je bio intiman, bili su u odnosu, u kombinaciji. Nema veze, možete s nekim... Samo prijateljstvo više vezat nego s nekim, ne znam, seksualni odnos. Pa dobro, ima i toga. Ja to tako nisam gledala. Meni stvarno Zola, posle svega što se meni ovdje izrešavalo, nekako bio tu neko najbliži s kim sam mogla da popričam, isto kao i ti, ali dobro, ti si u vezi i onda, znaš, malo... Dobro, okej, do sutra. Na kraju krajeva i s tobom sam pričala na tu temu i naravno da mi je Zola tu neko s kim se Marko družio i usto sam se družila i ja sa njim. Znači, zato što se on družio sa Markom, jesmo se mi svađali... To je sve, vidi, to je sve u redu, ja to sve razumijem i glupa je situacija i to je sve meni jasno. Ali ovdje blizina, bliskost odradi svoj posao. A ko je blisko zadnjih možda 10 dana? Ja više prespavala prvih... Kako da ja znam da se vi niste... Na neki način možda dopadali jedno drugom i dok je Marko bio ovdje. Nikad u životu, vjerujem. Majke me, svega mi živog i mrtvog. Dobro, niste imali priliku možda da budete, da provodite vrijeme sami. Sad kad imate priliku... Da Bog da ja umru, ako sam je bilo kad u životu gledao na taj način, i pogotovo dok je Marko bio i to, u posljednje vrijeme provodimo vrijeme zajedno. A ne može, pa ti se sprdaš, a ti hoćeš sad, evo pričaj onda. Pa neću, pa ja kažem da smatram da smo dobro. Ja nisam indijanac, ja sve kapiram šta ti pričaš i šta je tebi, šta hoćeš da kažem? Evo reći, šta hoćeš da kažem, reću ja. Pa neću ništa da kažem, šta je poenta? Pogrešili smo što to, jutro što smo bili. A šta sam, jesam te poljubio, jesam ti? Nismo, a evo dovoljno je samo taj bazen. Pa eto, bazen, bio si u bazenu. I to koga jebi, šta sad? Grlio sam se u bazenu i s njom, i s Anom, i sa ovim Mateom. Sa mnom se nisi dok sam bio. I s Mateom, i... Pa jesam i s tobom, ja mislim. Boga mi nisi. I zvali smo i Mimu, i Gruju, i sve. Da se Zola sprda. Znaš, glupa mi situacija skroz. Pa meni nije glupa, znam da se sprda s cijela kuća, znam da si se potvrdo jutros, da se sprdaš danas cijelo dan, isto tako i ja, i ja se sad smijem. Evo te 10 ljudi budno u sobi, ja kao idem kod nje u krevet, pravim go, razumiješ, ali dobro, nema već. Pa sprdnju pravi čovjek, razumiješ. Ali ja vam kažem da ni to on radi sprdnju, niti si ti
Viki ozbiljno. Ne znam kako, neugodno mi je postavljati uopće vama pitanje. Nemoj to, zato jesam sam dobar sa vama. Ja ne znam ne, što da je zvolim, neko ja drugi u pitanju, da niste vas dvoje naš, kako bi ja pričao. Mislim, iznosim činjenice koje ja pa, smatram dobro, ja da jesu. Pa dobro, ja znam da ti kao njegov drug trebaš malo da daš svoje mišljenje. Moje mišljenje, je da je on zabrinut radi ovog što se dešava i da mu nije, da ne zna šta se dešava. A da, se, da ti kroz osmijeh i kroz zajebanciju prikrivaš ono što isto ne, misliš. Nego nju zaboli kurac, nju je u fazonu kao znaš da ispane sad da sam ja, ja tu. Ja neću više ništa da komentarišem, ja sam rekla da smo zajedno pogrešili, zajedno smo bili prisni. Za mene je to greška, ja ne želim... za tebe ako to nije greška, to je onda nešto drugo. Ja znaš zašto se vi samo to sad, zašto vama... Pa meni je smiješno, za... Filip, znam da se sprdao čovjek. A znaš zašto, a ne sprdao, di ti bubica? Između sisa. Ovaj, znaš zašto je vama konfuzno sad malo i neugodna situacija? Zato što si ti negdje drugarica ili prijateljica, nazovimo sa Nevenom. Znate se iz polja i odavde. Ma pusti to, kakva crna drugarica. Mada si ti takva da tebe boli kurac. Pa mene boli uvi za Marka i za Nevenu, ako se mene ja ne sviđa. Ja nisam takav. A on je bio drug sa Markom. Meni to nije tako. Ja nikad u životu nju nisam, znači, evo, to... Do, umru da Boga. Do nekdana. Ako sam nebitno. Do nekdana. Ja, jesmo prisni, družimo se, ali... Do nekog dana, još čovjek se kaže. Dobro, ajde, ne kaže, ajde, ustani ti pričaj s njim. Pa neću da pričam zato što je meni stvarno neprijatno zbog Nevena. Evo, on zna da mu ja svaki dan govorim da treba da pričaju, stvarno. I ja molim Nevenu isto da se pridruži ovdje, ja trebam svakako nešto da ju pitam i u vezi tebe i vidi, ja ću da pustim do večera, sva ona zola treba da popričamo, ja ne znam zbog čega njegovu vizu toka, ja sam mislila da on će i dalje da se sprda, smeje, koliko može može. Znaš zašto, ja sad ću treći zbog tvoje rečenice, kad su ustala malo prije za stolom i rekla, znaš kako ljudi, ja sam ubiđena. Jutro se bilo sviđanje, može da se komentariše s obe strane. Ne, malo prije kad si ustala i rekla, ne, malo prije si ustala i rekla rečenicu kao u fazonu, znate kako ja mislim da se ja zovu sviđam, onako, znaš, gledam te, šta je poenta, stara, da se znaju ljudi napolju kao, ono, kao da ti misliš da se ja tebi, ti meni sviđaš. Ja nisam mislila, ali s obzirom na jutro šta je bilo, naš odnos tokom cele žurke, došla sam do zaključka da je došlo do sviđanja. Na koje smo mi stali tu gdje smo stali, otišao svakog posle da spava i to je to. Dobro, može se nazvati onda i da mi se Mateja jutro sviđao. A dobro, to je tvoje perspektive i moje. Neću da se svađam. Ali ja smatram samo da se ti sprdao. Evo, više ne smatram ni da mu se sviđao, smatram da se čovjek sprda, razumeš? I da nije normalan. Kako se sprda ako, je, ako mu je neugodna situacija, ako je zabrinut? Naravno da mi je. A što je zabrinut? Zato što sam ja rekao da mislim da mu se sviđa ili zato što mu se sviđa? Ne, zabrinut je zbog svojih postupaka i zbog svojih djela. Koja ga vuku da uradi nešto, a razumiješ onda kad uradi nešto, onda mu razum govori joj. To je djevojka s kojom sam prijatelj, koja je od mog bivšeg druga s kojim sam se odjetružio. Nije to moj bivši drug, da se ne lažemo, ja i Marko. Kako nije bivši drug, ti reče neki dan za stolom kad te pitao Milan, jel se mislite družiti, ići u Marbelju, ti kažeš ma kakva Marbelja, kako družite. Normalno, mislim najbolje da je čovjeku do Marbelje, a nije ni mene druže do Dervente, kamo do Marbelje, Bog te jebo. Nijem bivši drug, zašto bo u meni bio bivši drug? Čovjek nije ništa uradio loše prema meni. Neću uopšte tako da se priča. Samo... Ja mislim da bi treba zlasa više slušenja. Ova, vidiš, ona se sprda, nju boli kurac i to je to, razumiješ? Pa, Zola, zašto me ti kvarili drugarski odnos zbog svega ovoga? Pusti neka prođe malo da vidimo mi na čemu smo. Ja mislim da se ti sprdaš. Isto tako ja to nešto tako ozbiljno. A svako se ozbiljno, ne sprda? Ako se ne evo sprda, onda je ozbiljna budala. Čekaj, ako je on stani, Viki, hipotetički. Ako se ne, ovako si i sa Markom ti pričala u samom početku, isto identično. Ako se hipotetički Zola ne sprda, ako je ozbiljan, da mu se ti sviđaš, da ga muči to sve, da ovo, da ono, da je u nekoj situaciji neobičnoj, čudnoj, ja ne govorim, ja ne znam, ja nisam ništa pričao s njim. Da. Ja, neozbiljno, nisam pričao. Nisam pričao ništa s njim, nisam razgovarao uopće. Ja sam razmišljao kako će Nevena da upadne. Meni je ta scena sasvim. Uopće, na tu temu. Ovo, pa ja i čekam isto Nevenu, jel treba dobro, da se... Dobro, hipotetički, da je sve to... Da je to sve tako. Jebi ga. Šta jebi ga? Pa jebi ga, nećemo se družiti, to je to. Jer ja na Zolu ne gledam tako. Šta? Kako ti ne gledaš na Zolu tako, ako si pa tako prisna? Ne gledam, cura. Ali ne gledam svega. A dobro, ja sam jutro s njemu i zato i tako smo vodili neki razgovor, da smatram da će mu se kajati zato što kad nas ponese tako alkohol, situacija, može mi to razumeš, eto, ne znam, kogod da se tu zadesio. Pa realno, Filipe, da sam malo bliže, isto bi tako bilo. Ja vrlo dobro znam sebe, ja bih rekla.
da hoću nešto, da hoću vezu, kombinaciju ili bilo šta. Ne kažem da on to rekao. Misliš da s vremenom bi se to moglo u tebi onako roditi? Ali vidi, moje emocije što se tiče druge strane nisu na ofu. Meni stvarno sad, mogu ja da uđem da se zezam do ovo dono, ali to ne bi bilo iskreno. A sad mi iskreno nije potrebno i to je Zolu smatram za nekog drugara. Eto. Ma ni mene to nije potrebno. Ja nisam ni jednog jedinog momenta ni rekao da su mi te stvari potrebne. Ja odgovaram hipotetički na Filipovo pitanje, ništa loše nisam rekao. Da, nisam. Inače, ja bih se izjasnila kao kad je bila situacija sa Markom. Smejala se, ajde, kombinacija ovo ono, ne. Ja kažem ne, ništa od toga, jer ga smatram za druga. A dobro, onda vi morate to definirati jedno između drugog. Znaš šta je problem? Što smo mi u posljednjih par dana... Prijateljski odnos od poluljubava. Što smo mi u posljednjih par dana stvarno non stop se družimo, pričamo neke teme, ne znam, nija ono... Ušli smo, skroz smo i nešto smo se ono zavozali, ali ne u smislu da smo mi. Ja nju nisam pipnuo ovako djevojku, razumiješ? Nego, ne znam kako da objasnim. Nisu pipnuo, bi. Ne bi, vjeruj da ne bi. Ništa Zola se radi na priču. Tako da, u svakom slučaju, ona je rekla, evo to što je ona rekla, isto se slažem s njom i to je to. Tako da stvarno nemam šta pričat vezano za to, brate. Došao sam da te ispoštujem, loše se osjećam, glava mi puca. Ne znam gdje sam, pritom ovo sve što se izdešavalo, to mislim, ništa se nije desilo konkretno, ali se može, ko zna šta je napolju i kakva je slika napolju, razumiješ? Ali nema veze, niti da se opterećujem sa tim stvarima, u svakom slučaju, mislim, ne postoji osoba sa kojom bi ušlo ja u bilo kakav odnos. Dobro, mislim, realno nije fair. A isto tako smatram s njima strane. Nije fair, naravno, mislim, jeste ti i Marko bili u nekom prijateljskom odnosu, družili ste se ovo ono. Ja nisam ostao u nekim odnosima sa njim ovo pred kraj, ali opet nekako, šta ja znam, nismo bili mi neki drugovi ili nešto, ali opet bi mi bilo neugodno ili rađe se ne bi doveo u tu situaciju nego što bi, ovisno ako se ono grešio od tebe ili nije ovo ono, ja to malo drugačije gledam. Ako je neko bio fair i korektan prema tebi, onda moraš ga ispoštovati, ako nije, onda te boli briga. Ali shvaćam zašto ti je neugodna situacija. Nije Marko neko s kim mi nismo provodili vrijeme, družili se, zezali se, kakav god odnos, bio i zalično. Ja bio nerazdvojen s čovjekom, jednom stvar, njegove spakovo, sve treba mu stvar ponijeti, mislim, ono, znaš. Znaš, malo jeste neugodna situacija, ali onda morate definirati vaš odnos. Da li se vi družite, da li se vi zezate. Ja sam kriv što sam ja dopustio da mislio. Ili vi se, jel ispada, ja ću vam reći, ispada i tumače ljudi po kući. Ja prvi koji sam vam nabrao situacije kako sam ih vidio, zato sam se ja ustao sa zida i otišao. Ne samo zato što je ova mala isto došla, neću da uopće mi se niko, s nikim više da se povezujem, s nikim više da razgovaram od tih žena. Ali ne samo zbog toga, nego mi je neugodno i radi vas. Razumiš je, počet ću gledat, tumačit ću, znaš te, razvijat ću, ne treba mi to. I onda to izgleda, jebi ga, malo drugačije nego kako vi prezentirate. Znaš, i onda dođe neko, pita vas, voditelj ili neko na sastanku, ej, čuj to, to i to, vi, još gore. Ma da, jasno je, mi smo... Znaš, ispada ko da muljate, petljate nešto, da ste se dogovorili da ćete napolju ili nešto, ali ovo ne možete se suzdržati. Pa si ti jutro suzimaš pokrivač, ideš kod nje u krevet. Ma, situacija ono bolesna, mislim. Filipe, ja bih rekla, ja vas dvoje mogu da razumijem u situaciji sa Markom, ajde vi se družili, ja sam bila u odnosu. Meni da sad trenutno, da ja hoću sa nekim nešto, evo ne mora da bude to Zola, i da imam sa druge strane, kako da kažem sad, povratnu reakciju, ja bih uradila, mene boli kurac za Marka u tom smislu. Ali opet, niti mi treba to, niti smatram sa Zolom to, niti sam u stanju i kad popijem da to uradim i nakon svega što se među mene i Marka izrešavalo, samo zato zbog te neke emocije koje ja još uvek imam. Jednostavno vraća me nazad. Ja od njega očima ne želim da vidim. Imaš emociju, Viktorija, vidi. I ti moraš, ti si neko ko... Mora jedan put u životu da postane zreo, što se tiče nekih stvari. Znaš, ono je, ti si i majka i ovo i ono. Da, ali ja ti kažem i zbog prostora, Filipe, sve je sveže. Ako imaš emociju, ne možeš se ti onako slobodno ponašati. A mene briga, ja neću da budem s njim, niti ja razmišljam u tom smeru. Nema veze, ali zbog sebe, dok ne raščistiš sama sa sobom, ne smiješ se tako slobodno ponašati radi drugih nekih momaka, jel ih možeš zavoziti. Razumiješ, znaš ono malo je glupo. Ja bih ga i ja kažem da se... I tvoji plesovi, to slobodno ponaša. Pa ja tako plešem, ja tako igram dok sam bila sa Markom. Dobro, što ti to... A da, ne znam. A da, ne može, nebitno. Dobro, okej, evo, možda sam ja dala povoda za nešto kroz ovaj period... Ništa, ti nisi apsolutno kriva, ni 1%.
Ja sam sam sebi kriv. Ja sam jutros i ja ispala kriva tu. Ja sam ja to na neki način, eto, mi smo i razgovarali, nebitno što sad dajte, nije u suštini ni bitno. Jutros ja sam trebala da se pokupim i da odem, nisam trebala ni u bazen da odem sa žurke, nego sam odmah direktno trebala da odem u krevet. I to je to i ja sam zato i rekla da smatram da bi se posle, da se nešto desilo onako pijani, da bi se posle ovako kajali kao što su on već sad kaje iz nešto što se nije ni desilo, nego eto samo taj bazen i krevet. To je to u suštini, ništa ti nisi kriva, evo ja kažem javno sad, za sve te neke situacije koje su se izdešavale i koje mogu da se tumače tako, ja sam kriv jer ja sam to dopustio. O tom potom kako ću se ja nositi sa tim stvarima i to je to. Ja ne znam zoma konkretno sa čim da se nosiš ako se ništa nije desilo. Ne razumem. Popilo se, nisam ni ja cvečka sada. Evo ti ne razumiješ, ja sve razumijem. Pa dobro, onda ja stvarno ništa ne razumem. Ja ću da se... Meni je ovo lakše da prebacim na neku sprdnju da je bila jutro da se popilo, jebi ga. Ko jebe i Marka u toj situaciji nije razmišljao, ni ja nisam razmišljao, ni on. I to je to sad, eto, malo zbog druženja s njim, on možda u takvoj situaciji i to je to. Da lakše je nasprdio nego sam jedan... Mislim da ti je jasno posle ovog razgovora sve, otprilike, tako da... To je to. Tebi imalo neugodno Viktorija radi Nevene. Ma, nije mi nam kraj pamet. Ma, Viktoriju, boli briga za sve živo šta je... Pa mene boli briga i za Marka. Ja kažem, ako se on meni sviđa ili ako ja hoću... Ako ja osjećam neku energiju ili nešto... Kako ne razumeš, Filipa, nego ne gledam čovjeka tako. Ne razumem više ništa, ja sam se izgubio, čovječe, Bože. Ne znam, ovako disan, još su me, ovi su me razludili dodatno. Sljedeći utorak... Sljedeći utorak, ja neću piti ili ću piti... ali ću... Možeš ti, djevojko, popiti 3 litre alkohola, ne radi se o tebi, radi se o meni. Ja nisam životinja da ne mogu sebe da kontrolišem u nekim situacijama i nekim stvarima i da dajem povoda da se ovako priča. Zola, Viki je na sastanku, Zola, Viki je na sastanku i ovdje sad predstavila kao da si ti, da se ona tebi sviđa, da ti si na valentan pokušala sve što zaljubljen, a ona naš ono. Pa nisam tako predstavila, ne mislim tako. Ja sam jutro, ne trebaš ništa više govoriti. Kad smo bili tako pristisla, ne, najbolje da mu se ne sviđam. Pa realno. Ide u kurac, pogubila sam se. Ne mogu. Neću da komentarišem. Čekaj, ali uopšte ne gubi, nego ona namjerno ovo priča. Evo, ja se kunem u svoje dete. Evo, sad ću da se iznerviram i neću da prebacim na sprdu, boli me kurac. Ja sam htjela da s tobom nastavim drugarski odnos i posle ovog jutra samo da prođe malo, zato što smatram da smo popili. Da, da je jutro bilo energije, bilo je, mogla je doći do svašta, da sam i ja i ti da nismo povukli kočicu i to je činjenica. Eto, to je problem. To kažem. I ja i on. Nije samo on. I ja. Ja sam došla u bazen, nije došao on. On je već bio tamo s tobom, počario se. Razumeš? Da. Ozirno, sad više neću da se sprdam, sad ima da pričam ozirno, vidiš sa kurac. Pa ne, Filipe, ne znam šta da kažem, brate. Uzmite ovaj jedan snikers da me vratim. Uzmite što. Ovo mi jedna kutija cigara podijelite, znam da imate cigareta, ali... Meni je sa njim top kad se družimo, zato što mi savjetuje, baš mi je dobar prijatelj. Ajde, to je to, brate. Hvala ti puno, ono, nadam se da sam ti ispoštovo i... Ne znam više šta da kažem, mnogo mi je loše, baš se loše osjećam, Boga. Evo, nikad, u zadnjih 3 mjeseca mi nije bilo lošije. Zbog Nevene, pa ja kažem da zbog Nevene. Ej, sve je meni jasno. Sve je jasno i meni i Nevenu ću ja da natjeram da razgovarate. Nevo s Nevenom ću ja sad porazgovarati, meni više ništa nije jasno, ali pravi ću se da mi je jasno. Ne bi još mi zovo. Ovo su bili Viktorija i, skoro sam rekao Marko, Viktorija i Zola, ne znam, možda je vama nešto jasnije, meni je sve nejasno.